Pala sisa posle. Kako je tvoje mišljenje o Ivanu Marinkoviću? Odlično. Seljačka. Uhvatila si se najgoreg ovdje, ti kažem, Bože gospode. O Ivanu Marinkoviću. Daj mi cigaru. Sve okej. Koga uvede ovdje, Bože gospode? Dobro, polako, ajde. Okej, ništa. Dobro. Anica, smiri se, ništa. Šta se odmah ljudi svađamo kad neko kaže kritiku? Mene boli dupe. Smir se, Anica. Nemam više ne znam čovjeka. Sa kojom bi djevojkom, evo, uzazimo seks. Dobili smo! Ide ovaj, Nišlija, uzmi ovaj. A sve to ne znam. Sa kojom bi bilo seks? Sa svakom. To tako izgleda, tako to izgleda, brate, ali ne bi imao sa nijednom, iskreno ti kažem. Iskreno. Pa nisu moji kriteriji. Mislim, lepe su devojke, znači ima izuzetci, ali ja ne bi imao, iskreno. Kakva god bila, možda došla i sljedeća neka bolja, ali ne bi imao sa nijednom devojkom tu u Zadrugu seksu. Lepe su, zgodne su, simpatične su, ali ne bi imao seksu. Prvenstveno zbog mene, zbog moje porodice koje gleda i zbog moje fanove. A zbog njih, ako izraze oni želju, onda bi nek, ne znam. Našao mi ne da nema kamera. Pa ne bi, iskreno, realno. Pa da, realno što je. Stojim iza toga i dokazat ću s vremenom. Samo se priča lišće u Boga. Da, ništa nije. Mi ste neiskreni ljudi. Miča, daj taj svoj ti. Nema. Evo, Milica, Sanja, Peci, ja ću da podelimo sok i... Baci vam jednu fanto, brat, sad je jedan soko šta. Dajte čaše, nosite tamo. Ajde. Pa nesite čaše! Da povrnemo dušu, brat, ja spavam, a? Ajde, da, hoćeš sokić? Ajde, polako. Ljubomorne debilčine. Gospodine Miljana, ja bih vas zamolila, niste igrali igru istine, tako da vratite taj sam odmah. Evo, čaše, boj. Ajde, poslužite. Mićo! Ajde, sokić! Ajde, sokić! Misliš da ove, da mogu, ne bi bili sa njim, ja bih mi majku. Ajde, puštoj dogi da bleh. Ajde. E, Anita, joj. Ja dobro imam sreće što se ja nisam nešao. Zašto? Pa jesu, ovdje.